Dame i gospodo, poštovani profesori, akademici, poštovaoci srpskog jezika, proučavaoci srpskog jezika, vi kojima je stalo do srpskog jezika, a pre svega vi koji pripadate mlađoj generaciji, ovo je program Omladinskog odbora Matice Srpske i ja se još jednom zahvaljujem i predsednici odbora, dr. Jeleni Marićević Balać i svim onima koji su u odboru ili su aktivni, a da možda i nisu formalno članovi odbora. Nama je u Matici Srpskoj jako značajno što smo otvorili ovaj prostor delovanja, jer smo potpuno svesni činjenice da danas nije lako ni biti mlad u ovom vremenu u kojem živimo, a nije uopšte lako ni biti čovek u ovom vremenu u kojem živimo. Mi se očigledno približavamo nekako nekakvim apokaliptičkim ishodištima i sad uopšte šta raditi u toj situaciji, kako delati, kako čuvati veru, onaj elementarni smisao koji treba da bude osnova sa koje ćemo mi delovati. A to mladi najbolje osjećaju i možda najviše osjećaju upravo tu krizu smisla. Mi stariji koji smo se nekako ukotvili već u nekakav način mišljenja u svetu, pomirili smo se da se svet ne može baš mnogo promeniti, ali da ga vredi menjati stalno, mi se možda i lakše suočavamo sa tim apokaliptičkim ishodištima koje mogu zaista svakog trenutka da budu aktivirane. Iskreno se nadamo da se to neće biti i da zajednički onda očuvamo veru u to da smisao na ovom svetu može da se odbrani, da postoji, da ga mi negujemo, da mi aktivno na tome svemu radimo. I to je ona osnovna radost zbog koje sede glave u Matici Srpskoj zaista sa velikim zadovoljstvom prihvataju i odobravaju rad Omladinskog odbora Matice Srpske, osjećaju tu novu energiju koja dolazi, a sve sa nadom da ćemo mi dobiti onaj obrazac intelektualca od vas mladih, kakav je srpska kultura zapravo, pa možemo slobodno reći, gradila, pa ja slobodno mogu reći od svetosavskih vremena. A to je obrazac u kojem mi jesmo dobro ukotljeni u kulturi kojoj pripadamo, imamo taj činilac samorazumevanja u visokoj meri razvijen, a s druge strane, dobro poznajemo i univerzum, čitav svet u kojem zapravo naša kultura i naš opstanak treba da se obezbedi. Ako imamo te dve stvari, onda ćemo naći nekakvu meru u kojoj ćemo usaglašavati te procese i tražiti puteve kojim ćemo odbraniti i utvrditi opstanak našeg naroda, jezika, kulture i tako dalje i tako dalje. I onda bi to trebalo da deluje podsticajno na svakog od vas, mladih ljudi koji dolazite i koji tražite nekakve svoje šanse. Ne da pomišljate na to da je spas negde pobeći u neku drugu kulturu gde ste, kako god da okrenete, vi svakako provesti svoj život sa punim osjećanjem da ste stranac, bez obzira koliko to uspešno uspeli sebe da ugradite u određene društvene procese tamo, ali ipak ste stranac. A ovde je ipak nešto što vas vezuje generacijama i generacijama za prostor koji su oblikovali vaši preci i postoji nekakav taj metafizički zov tih predaka koji vam kažu, pa je u redu i ako odete tamo, ali vratite se ovde, hajde ovde da napravimo jednu zajednicu koja će biti na nivou svega onoga što je, sanjajmo o tome, najbolje nas u poređenju i sa drugim narodima i kulturama. To se makar može u nekim manjim zajednicama napraviti, ako ne možemo baš u celom društvu, ali makar u nekim, recimo, intelektualnim zajednicama koje mi kreiramo, pa hajde da sanjamo da možemo takvu jednu zajednicu da napravimo. Eto, to je otprilike bila i naša velika želja da i mlađi svet uđe u Maticu Srpsku i da oseti taj zov i da zajednički onda na tome radimo. Danas imamo zaista jedno veliko zadovoljstvo da je među nama profesor dr. Rajna Dragićević, svakako jedan od onih naših lingvista koji upravo ovu visoku meru o kojoj govorimo ostvaruje u svom delu. Ono koje se bavi problemima leksikologije, leksikografije, semantike, zaista nas je u mnogim svojim i predavanjima i knjigama učila da o ovim aspektima svoga jezika mislimo na jedan zaista dobar način.
A s obzirom da ona sada vodi jedan od svakako, uz onaj akademijin rečnik, svakako i najvažniji projekat koji u ovoj kulturi imamo, a to je izrada višetomnog rečnika srpskog jezika, onda je zaista ova tema koja je prijavila našem omladinskom odboru jedna od onih tema koja povezuje i ono što ona praktično radi, a i sve ono što promišlja upravo sa ovog stanovišta koje je osnovno njeno uporište u struci. Želeo bih samo još da podsjetim jednu činjenicu da je u najnovije izdanje normativne gramatike profesor dr. Rajne Dragićević na naše veliko zadovoljstvo na i zahtev i preporuku akademika Predraga Pipera, koji nažalost više nije sa nama, ali kao da je on slutio da će biti potrebno da se odabere neko pouzdan ko će da brine o normativnoj gramatici, kao da je slutio da će on tako brzo otići, bukvalno u trenucima kada se već dovršavao čitav taj proces novog izdanja normativne gramatike. U svemu tome, vidite, ima tih znakova metafizike da čovek i kad sluti da je sa one strane, on ume u ovom svetu da povuče neki pravi potez, ne sa očajanjem, nego sa verom da zapravo to povezivanje ima dubokog smisla u ljudskim životima. Matica Srpska je jedna takva ustanova koja čini mi se tu vrstu metafizike, nego i zato vredi uložiti svoju energiju, kao što vredi svoju energiju uložiti u sopstvenu kulturu, u sopstveni jezik, u nauku, filosofiju, umetnost, književnost, šta god to bilo. Ja ću sad dati reč koleginici koja će kao lingvista da pozdravi našeg večerašnjeg gosta i koja će voditi ovaj program, Marinu Šafer, pa izvolite, a pozdravimo, molim vas, Rajnu Dragićević. Poštovani članovi Matice Srpske, uvaženi profesori, drage kolege i studenti, cenjeni gosti, pripala mi je čast da vas pozdravim u ime Omladinskog odbora Matice Srpske. Ovo je drugo predavanje koje organizuje naš odbor i veliko nam je zadovoljstvo što se nakon besede profesora dr. Miloša Kovića, koja se ticala oblasti istorije, našem pozivu odazvala i uvažena profesorka Rajna Dragićević, koja je upriličila predavanje pod naslovom Današnjica kroz prizmu izrade rečnika savremenog srpskog jezika. Ukratko, tema se tiče jednog veoma važnog projekta za srpski jezik i kulturu uopšte, projekta izrade rečnika savremenog srpskog jezika. Naime, od izdavanja matičinog jednotomnika, koji je zapravo zasnovan na šestotomniku, u srpskoj kulturi nema novog rečnika zasnovanog na odgovarajućem srpskom jezičkom korpusu. Stoga će ovo biti prvi rečnik koji je formiran na savremenom korpusu, strukturiranom prema savremenim leksikografskim principima. Budući da sam i sama upoznata s projektom, ili bar s jednim njegovim segmentom, mogu još dodati da se pri izradi koriste moderni informatički alati, napravljeni specijalno za ovaj rečnik, a više o svemu čućemo u nastavku. Dajem reč profesorki Rajni Dragićević. Poštovani predsjedniče Matice Srpske, uvažena publiko, velika mi je čast i zadovoljstvo što sam večeras sa vama i posebno osjećam veliko zadovoljstvo i čast što sam ovde na poziv Omladinskog odbora Matice Srpske. Želim da držim predavanje koje će biti u vezi sa projektom koji se izrađuje ovde u Matici Srpskoj, u kojem i sama učestvujem i opet imam i zadovoljstvo, a i odgovornost da budem rukovodilac tog projekta, a to je izrada višetomnog rečnika savremenog srpskog jezika Matice Srpske. Odlučila sam se za ovu temu i zbog toga što mi ona pruža mogućnost da odgovorim na pitanje u vezi sa tim na koji način možemo danas posmatrati današnjicu kroz jezik. Jer je činjenica od koje svi polazimo i koja je opšte poznata i koju smo svi još u školi naučili, da se kultura izražava kroz jezik i da između jezika i kulture postoji neka međuzavisnost. I da je najbolji način za analizu onoga što nam se dešava danas i ovde analiza jezičkog materijala. I sada da vidimo koliko mi danas možemo
da saznamo i šta možemo da saznamo o našoj današnjici na osnovu rečnika kojima raspolažemo. I šta mi zapravo analiziramo danas kada analiziramo današnjicu kroz leksiku srpskog jezika? Koji su to rečnici savremenog srpskog jezika kojima raspolažemo? Ja se izvinjavam za ovakvu vrstu uvoda, ona je naravno lingvistima poznata, ali znam da među omladinom Matice Srpske ima i onih koji nisu lingvisti i kojima to nije poznato. Pre svega reći ću da je naš najveći, najvažniji, najznačajniji rečnik savremenog srpskog jezika rečnik srpsko-hrvatskog književnog i narodnog jezika koji se izrađuje u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Prvi tom ovog rečnika objavljen je 1959. godine. Sada se izrađuje 22. tom. Dovoljno je samo da vam kažem da je prvih 18 tomova ovog rečnika objavljeno u prošlom veku i da taj rečnik nikada nije ažuriran, zato što su snage leksikografa bile usredsređene na to da se rečnik završi. Prema tome, u tom rečniku ne možemo pronaći leksiku savremenog srpskog jezika, leksiku koju koristimo u 21. veku i leksiku kojom se koristimo krajem 20. veka. Ne bi se baš moglo reći da u tom rečniku uopšte nema savremene građe, ali nema sistematskog odnosa prema toj savremenoj građi. Tu i tamo se desi da se neki roman ili neki udžbenik ili neka knjiga koja je iz 21. veka da se pronađe u toj građi, ali tome se ne pristupa sistematski. Drugi rečnik na koji bih želela da skrenem pažnju vrlo kratko jeste rečnik srednjeg obima. Dakle, rečnik SANU je rečnik velikog obima. Drugi rečnik, rečnik Matice Srpske, kako ga mi zovemo, odnosno rečnik srpsko-hrvatskog književnog jezika Matice Srpske, rečnik srednjeg obima zato što ima 150.000 reči, 6 tomova, on je, kao što vidite, objavljivan od 1967. do 1976. godine. Građa u tom rečniku ekscerpirana je krajem 50. godina i čak u tom rečniku nema ni onih knjiga koje su iz 60. godina. Prema tome, ne možemo ni u tom rečniku pronaći leksiku s kraja 20. veka i početka 21. veka. Na kraju tu je i rečnik, jednotomni rečnik, dakle rečnik malog obima, takođe Matice Srpske, čije prvo izdanje objavljeno 2007. a ono baš drugo izdanje, pošto je umeđu vremenu bilo još nekih izdanja, ali ono pravo drugo izdanje, objavljeno je 2018. godine. Ni to nije rečnik koji je rečnik zaista savremenog jezika, bez obzira na godinu izdanja. Jer kada smo pripremali, pošto sam bila deo tog tima koji je radio na prvom izdanju ovog jednotomnog rečnika, sećam se kako smo ga radili. Naime, profesorka Milka Ivić je okupila tim koji je radio na tom rečniku i rekla nam je ovako: od šestotomnog rečnika moramo napraviti jednotomni rečnik i ono što treba da znate, to je otprilike to da treba uneti u proseku svaku šestu reč da bismo dobili jednotomni rečnik. Ako je to moguće. I drugo, treba da znate sledeće, seća se ove rečenice: možete izbacivati samo vrišteće kroatizme, tako je rekla. Ja sam to zapamtila, što je trebalo da znači da ne smemo tek tako neselektivno izbacivati sve kroatizme, jer ono što mi danas smatramo kroatizmima koriste Srbi koji žive na teritoriji Hrvatske, Bosne i Hercegovine i tako dalje. Tako da smo morali itekako da povedemo računa o tome. Ali dakle, baza za jednotomnik je šestotomnik. I naravno da je drugo izdanje u određenoj meri revidirano, da je unesena neka leksika nova, ali to opet nije rađeno sistematski. I opet mi ne možemo koristiti taj rečnik za analizu savremenog srpskog jezika. Pa se onda postavlja pitanje, pa dobro, ako je ovo ono najsvežije što imamo i najvažnije što imamo od opisnih rečnika srpskog jezika, dakle postoje različiti specijalni rečnici, ali mislim baš na opisne rečnike srpskog jezika, kako onda uopšte lingvisti koji se bave savremenim srpskim jezikom dolaze do građe za svoje istraživanje? Pa mi do građe za svoje istraživanja
dolazimo tako što koristimo elektronske korpuse. Elektronski korpus naravno nije isto što i rečnik, jer u elektronskom korpusu mi možemo doći do reči, a šta ta reč znači, posebno ako je neka nova reč, mi te informacije ne možemo dobiti. Postoje dva korpusa elektronska kojim se mi koristimo. Prvi je ovaj koji vam ja sada predstavljam, to je takozvani SRPKOR iz 2013. godine i drugi je takozvani SRVAK. Taj SRVAK koji u poslednje vreme koristimo još češće, on podrazumeva da se prikuplja građa sa interneta mehanički bez bilo kakve selekcije građe. I mi ga najčešće taj korpus danas koristimo. Ovaj elektronski korpus koji se naziva SRPKOR, koji je objavljen 2013. godine, je korpus koji je rađen na Matematičkom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Na čelu tog projekta bio je profesor Duško Vitas i njegovi saradnici. Vidite kako izgleda taj korpus. Taj korpus ima 122 miliona korpusnih reči. Izvori su književno-umetnički, novinski, administrativni i naučni. Kad se kaže izvor, po tim se podrazumeva i tekst, podrazumeva se i knjiga, zato nam to nije dovoljno, nego moramo pogledati i njegovu strukturu. Književno-umetničkih izvora ima 11,34%, novinskih 73,68%, administrativnih 5,62% i naučnih 3,45%. Dakle, vidimo da je najveći deo građe u tom elektronskom korpusu, da je to građa koja se zasniva na medijskom, na jeziku medija. I postavlja se pitanje da li je to onaj srpski jezik koji u potpunosti predstavlja današnjicu našu. Nismo u to sasvim sigurni. U svakom slučaju, bilo je krajnje vreme da započnemo izradu jednog savremenog rečnika srpskog jezika, da krenemo praktično od nule, tako da kažem, da zaista prikupimo građu koja će podrazumevati i postojeće rečnike, ali i sasvim novu građu. Na inicijativu Matice Srpske, profesora Dragana Stanića, počela je izrada višetomnog rečnika Matice Srpske. Dakle, pokazalo se da je izrada tog rečnika mnogo delikatnija i da se odvija mnogo sporije nego što sam mogla da očekujem. Godinama smo prikupljali, sad kažem godinama, vi sad mislite da je to možda 10 ili 20 godina, ali zaista jako teško ide prikupljanje te građe. Međutim, može se reći da već imamo građu na koju možemo biti ponosni. I čini mi se da je to građa koju u ovom trenutku samo Matica Srpska može da prikupi. Zbog čega? Zbog toga što su izdavači vrlo nepoverljivi i ne žele da daju svoje knjige u elektronskom obliku različitim izdavačkim kućama. Matici Srpskoj su dali ono što su mogli i mislim najviše poverenja Matica Srpska ima. I zato mislim da ovakav korpus, do ovakvog korpusa nije bilo lako doći. Evo kako on za sada izgleda. Pre svega moram da jednu ogromnu zahvalnost iskažem Katarini Sunajko, Ivani Ćelić, Dejanu Miloradovu, posebno čini mi se Katarini Sunajko u prikupljenju toj komunikaciji sa izdavačima u ime Matice Srpske i zahvaljujući toj komunikaciji mi smo danas došli do građe koju vi sada vidite pred sobom. Ono što nam predstoji jeste prikupljanje elektronske građe u vidu medijske građe. Dakle, ovo je ono što predstavlja književni korpus, naučni korpus. Vidite, mi imamo ovde i dijaloge iz filmova, imamo i doktorate, imamo i udžbenike, imamo i rečnike, imamo, ali pre svega to je književno-umetnički stil. Dakle, u ovoj smo sada fazi. Sada prikupljamo, zahvaljujući takođe ogromnoj pomoći koju imamo od profesora Branka Milosavljevića, koji je izradio program za izradu ovog rečnika i koji nam pomaže zajedno sa koleginicom Dušankom Vujović u izradi elektronskog korpusa srpskog jezika,
Oni sada trenutno pokušavaju da povežu ovo što imamo sa korpusom medijskih tekstova koji se mogu preuzeti sa interneta. Ali se onda postavlja pitanje u kojoj meri. Šta je to što mi hoćemo u stvari da postignemo izradom rečnika savremenog srpskog jezika? U tom smislu, htela bih da vam skrenem pažnju na dva razmišljanja uvaženih srpskih lingvista. Evo šta kaže Miloš Kovačević. Srpski književni jezik, pod kojim se podrazumevaju i sva njegova politička preimenovanja, zapravo je, pre svega, kodifikovani jezik lepe književnosti. Temeljnu potvrdu književnom jeziku daje jezik književnosti. Ako pođemo od ovog stanovišta, to bi značilo da naš rečnik budući, višetomni rečnik Matice Srpske, treba da se skoro isključivo zasniva na leksici iz književnih dela. Zato što bi cilj bio da jedna ovakva institucija kao što je Matica Srpska predstavlja ono najbolje, vrhunski srpski jezik, najbolju leksiku, to je leksika pisaca, i da se u tom rečniku ta leksika obradi. Međutim, jedan od najvećih lingvista druge polovine 20. veka, Milka Ivić, imala je malo drugačije mišljenje o tome. Izvinite što je citat malo duži, ali on zaslužuje da bude pročitan. Evo šta ona kaže. Što se tiče jezičke današnjice, ona mora biti predstavljena onim što je najmanje specifično, a najviše prosečno, standardno. Zato se ovde ne smemo osloniti isključivo na jezik književnika, jer on ne može i ne sme ilustrovati bezbojnost proseka. Književnici su jezički novatori po vokaciji. Prosečnost jezičke svakidašnjice biće najprikladnije ilustrovana u stvari onim što je najmasovnije usvojeno kao instrument komunikacije. Jezik štampe, radija, televizije, filma. To nijukoliko ne znači da će se baš taj jezik preporučivati kao uzor, niti da sve njegove osobenosti treba bezuslovno prihvatiti kao normu buduće preskriptivne gramatike. On ovde ima da služi samo kao najpogodnija osnovna baza za opis onog stanja koje najtipičnije prezentuje sadašnji razvojni trenutak naše izražajne kulture. Ako sledimo ovo mišljenje, onda bi jezik medija bio jezik koji bi trebalo da preovladava u našem budućem rečniku. Jer je naš zadatak, mi smo sada došli otprilike u tu fazu, da radimo ono što se u korpusnoj lingvistici zove balansiranje korpusa. Da balansiramo korpus i da vidimo šta će pre svega u taj korpus ući. Još jedno veoma zanimljivo razmišljanje Milke Ivić, koje nam može poslužiti dok razmišljamo o tome da li u rečniku savremenog srpskog jezika treba da prevagne jezik lepe književnosti kao, kako kaže Miloš Kovačević, temeljna potvrda književnog jezika ili jezik medija koji, kako kaže Milka Ivić, najtipičnije prezentuje sadašnji razvojni trenutak naše kulture. Dozvolite mi da pročitam još jedno njeno razmišljanje. Za književnike, u ostalom, nije nikakva tajna da i sama tematika o kojoj se saopštava po sebi nameće određeni jezički izbor. Šta više, oni namerno, da bi nam što vernije dočarali životnu stvarnost u svojim delima, upliću u svoje dijaloge i gradski substandard i dijalekat. Njima je savršeno poznata istina da poetsko tkivo stihova dopušta drugčiji postupak s jezikom nego prozni tekst. Ako recimo Momčilo Nastasijević upotrebom arhaičnih jezičkih oblika domeće draž starinske patine svoje poeziji, ako privlačnost Vaska Pope duguje mnogo uspelom prisustvu izrazito folklornih jezičkih elemenata, zar ćemo samo zbog toga ukazivati na arhaične oblike i folklorne elemente kao na ono što najneposrednije predstavlja standardni jezik našega vremena? Ovo pitanje je zaista veoma važno i o njemu treba razmišljati. I još jedno razmišljanje profesora Marina Mladenova, koji se bavio
bugarskim jezikom, ali se bavio i stilistikom i napisao je jedan udžbenik univerzitetski posvećen novinarskoj stilistici. On kaže sledeće: pesnik, književnik, umetnik reči, svojim jezikom stvara umetnički svet, a novinar prikazuje, opisuje konkretni svet u konkretnom trenutku. Dakle, pesnički stil se ne odnosi ni na kakvu stvarnost izvan sebe, nego sam sebi stvara svoju stvarnost, a zbog toga često odstupa od običnog jezika, ali u granicama mogućeg. To sad on zapravo citira Babića. Drugim rečima, u ovoj činjenici se krije uzrok različite upotrebe jezika u književnosti i novinarstvu. Prema tome, dakle, ostaje da razmišljamo da li jezik medija ili jezik književnosti treba da preovladava u budućem rečniku savremenog srpskog jezika. I u stvari, za ovo naše predavanje, što je takođe veoma važno, gde se mi učimo jeziku današnjice? Gde se to oslikava sadašnjica? Da li u jeziku književnosti ili u jeziku novinarstva? Pokušala sam još nešto da vidim. Analizirala sam u Srp koru najfrekventnije reči, to sam uspela zahvaljujući kolegi Milošu Utviću, koji je jedan od tvoraca tog Srp kora. On je naime napravio dva podkorpusa. Podkorpus književnih tekstova i podkorpus novinskih tekstova. I posmatrala sam koje su to najfrekventnije reči u književnim tekstovima i najfrekventnije reči u novinskim tekstovima. Prosto da bih videla šta se dešava u ta dva sveta, da li se oni negde dodiruju, ako se dodiruju, gde se dodiruju, koliko se razlikuju, šta se dešava u vezi sa tim. I evo ovde ću vam predstaviti 10 najfrekventnijih reči. Najfrekventnije imenice iz književnih dela u tom Srp koru koji ima 122 miliona reči jesu ruka, vreme, dan, čovek, kuća, glava, godina, stvar, žena i oči. A najfrekventnije imenice u jeziku novina i časopisa su sledeće: godina, Srbija, Beograd, dan, predsednik, zemlja, vreme, država, mesto i reč. I kada se ta građa pogleda, vidi se da se ta dva funkcionalna stila ili ta dva sveta, svet medija i svet književnosti, dotiču negde u pitanjima vremena. Jer kao što vidite, vreme, dan i godina spadaju u tri najfrekventnije reči i u jeziku književnika i u jeziku novinara. A što se ostatka tiče, neki moj utisak je da je u fokusu jezika književnosti čovek, a u fokusu jezika novinarstva je događaj. I da bi tu otprilike bila neka razlika. Ako je tako, ako je toliko važan jezik medija, onda bi trebalo prvo razmisliti šta očekujemo od toga jezika. Koje bi to hipoteze bile? Pre svega očekujemo da nove reči koje su obeležile ovaj vek označavaju pojmove za nova dostignuća tehnologije, nauke, umetnosti i da mediji izveštavaju o novim pojavama. I da kad mi budemo ekscerpirali tu građu i kad je budemo uneli u rečnik, da ćemo moći da posmatramo šta se to novo u kulturološkom, u naučnom, tehnološkom, tehničkom smislu dogodilo u ovom veku i u drugoj polovini 20. veka. Polazimo dakle od stanovišta da su imenovanja novih pojmova zaslužila obradu u rečniku i da je jezik medija važno izvorište novih reči. Tako bismo očekivali. To bi bilo nekako logično. Međutim, jedna ruska lingvistkinja koja živi u Poljskoj, Elena Korjakovceva, i koja se bavi jezikom medija i napisala je već nekoliko knjiga o jeziku medija, ona kaže kako poslednjih godina u slavistici se povećava interes za proučavanje jezika sredstava masovne komunikacije i kaže i to da jezik sredstava masovne komunikacije postaje novi funkcionalni stil po mnogo čemu različit od novinarskog jezika. Jer ona kaže, nije isto proučavati jezik medija i novinarski funkcionalni stil, zato što je
jezik masovnih komunikacija je jezik koji podrazumeva i jezik društvenih mreža, a to nije uvek samo jezik novinarstva. Ona dalje primećuje da u ovom trenutku vlada nešto što je ona nazvala informacionom globalizacijom, da ta informacijona globalizacija omogućava prodor profesionalnih standarda zapadnog novinarstva u praksu slovenskih mas medija, koja ona prati zato što je Ruskinja, kažemo, koja živi u Poljskoj, pa prati i istočnoslovenske i zapadnoslovenske medije. Ona Sjedinjene Američke Države naziva komunikacionom imperijom i globalizaciju koja je trenutno na delu naziva ameroglobalizacijom. U medijima, kaže ona, nastaje sve više okazionalizama koji ne spadaju samo u jezičku igru, već predstavljaju manifestaciju jezičke agresije. Odnosno da mediji postaju neka vrsta sredstava za prenošenje te agresije. Ne moramo ići toliko daleko. Dovoljno je da se podsjetimo mudrih reči profesora Predraga Pipera, koji u svojoj knjizi Lingvistička slavistika govori o tome da je globalizacija u planetarnim razmerama jedna od ključnih reči kraja 20. i početka 21. veka. Da se prema globalizaciji ljudi odnose različito, da postoji nešto što se zove globofobija i na drugoj strani nešto što se zove globofilija. On takođe govori o tome kako internacionalizmi postaju agresivni i da je ovo vreme agresivnog internacionalizma, da jezička globalizacija predstavlja prisilnu eutanaziju manjih jezika, da je veoma štetna i za našu kulturu. I nešto što je takođe rekao, a što mi se čini da onako odzvanja, to je da je on je posmatrao globalizaciju kao glorifikaciju jednih i grobarizaciju drugih naroda i kultura. Imajući sve ovo u vidu, ja od 2017. godine prikupljam nove reči do kojih, koje pročitam u medijima i za koje znam da nisu potvrđene u rečnicima. I tako sam formirala već jednu bazu leksičku koju ću vam u nekoj meri sada predstaviti. To bi bilo nekako, ja sam dakle godinama prikupljala te reči, bez bilo kakvog, nisam se osvrtala na tu građu, nego samo zapišem reč, zapišem primer, zapišem datum i odakle mi je ta reč, gde sam je preuzela. A kada sam u jednom trenutku napravila presek i pročitala tu leksiku koju sam prikupila, videla sam da je zaista situacija sa tim rečima novim takva, da se tim rečima u stvari ne označavaju novi pojmovi, nego da nove reči služe u ekspresivne svrhe, uglavnom za vređanje. Vređanje ljudi, vređanje pokreta, vređanje svega i svačega. Zato bih ja rekla da je to neko istraživanje bilo istraživanje vođeno korpusom. To se takođe tako zove u korpusnoj lingvistici. To je kad krenjete od korpusa, dakle, jedan od načina za istraživanje jeste da vi sebi odredite zadatke i onda to tražite u korpusu. A drugo je da date korpusu da vas vodi, pa da vidite dok li ćete stići i šta će vam taj korpus pokazati. Dakle, šta je taj korpus pokazao? Da postoji ogromna želja za obezvređivanjem osoba, pojava, ideja, da najveći broj novih reči u srpskim medijima ima ekspresivnu vrednost, a da ta ekspresivnost ima ulogu pejorativizacije. I da bi se ta pejorativizacija postigla, iz repertoara sredstava za postizanje ekspresivizacije biraju se ona koje za cilj imaju vulgarizaciju i banalizaciju. Evo kako to izgleda. Dakle, uzela sam primere koji bi trebalo samo da ilustruju našu današnjicu iz jezika medija i to iz jezika medija i onih koje se smatraju levo orijentisanim i onih koji se smatraju desno orijentisanim. Evo pogledajte kako se govori o ljudima. Dakle, od svega što se o nekome može reći, mi zaberemo jednu osobinu, svedemo ga na tu osobinu, recimo kliktač, i on postaje samo kliktač, kokakoličar, kao da je to jedino što radi u životu, peticionaš, trenerkaš, old school taksisti, offline Srbi, svezuba elita, krezuba masa, suši levičar, happy patriota, N1 čifte,
NVO Gerle, Suši Stado, Farma Srbi, Fikus opozicija, Fikus postaje jedna od vrlo modernih reči, Fikus vlada, Gej Fikus, Trejt Fikus, Fikus nacionalisti, Kul Fikus, Ukrasni Fikus i tako dalje. Takođe, raste broj reči koje se završavaju na oid. Ja sam upravo ovde u Novom Sadu, ali ne u Matici Srpskoj, nego na Filozofskom fakultetu, predstavila jedno istraživanje pre nekoliko godina, kada sam u upravo radovima Elene Korjakovceve, koja je analizirala ekspresivnu leksiku u ruskim, zatim češkim i poljskim medijima, došla do zaključka da raste broj reči koje se završavaju na oid i koje služe za vređanje ljudi. Meni je to tad bilo jako neobično, jer to mi u Srbiji nismo mogli da čujemo. I onda sam napravila neku anketu sa svojim studentima, želeći da vidim da li ti uticaji, da li mogu da se predvide, odnosno da li možemo u toj ekspresivnoj leksici da predvidimo ono što će se dogoditi. U tom trenutku, pre 5-6 godina, izgledalo je da je mojim studentima to još uvek sve jako daleko i da im nije jasno da taj ekspresivni potencijal, naročito pejorativni potencijal tog sufiksa oid. I onda odjedanput su se pojavile reči danasoid, trampoid, trampoidan, palmoid, nacistoid, fašistoid, pinkoid, pinkoidan i tako dalje. Odjedanput je broj tih reči porastao. Dalje, vidite, neću sad da se zadržavati na svim ovim rečima, ali obratite pažnju, vidovdandžija, prvomajdžija, horoskopdžija, vraćaju se turski sufiksi sa ekspresivnom ulogom. Oni sada postaju jako moderni i posebno je zanimljivo za neku zapadnu vrednost, kao što je, na primjer, čuveni Univerzitet Harvard, okačiti turski sufiks, da tako kažem, i da dobijemo onda jedno neverovatno zamešateljstvo Harvardlija kao način da se student ili profesor sa Univerziteta Harvard na taj način omalovažavaju. Takođe, sufiks luk, džija i tako dalje, dakle, postaju ponovo vrlo popularni. Kada se posmatra spoljna politika, umesto da sa nekim poštovanjem se odnosimo prema tome, evo kako se o našoj diplomatiji izveštava u našim medijima. Facebook diplomatija, shuttle diplomatija, ping-pong diplomatija, cik-cak politika, tutti-frutti partija, catch-all partija, ua politika i tako dalje. To su nove reči u našim medijima. I naravno da takve reči nemaju mesta u budućem rečniku. Ali treba pogledati, dakle, šta je to što je novo. Jer ja sam se zaista trudila, ne za potrebe ovog rečnika, nego za potrebe nekih svojih istraživanja, da pratim kako te reči nove nastaju. Htela bih još da skrenem pažnju na jednu pojavu, a to je da danas nijedan kolumnista, u stvari najveći broj novih reči je u jeziku kolumnista. I primećujem da nijedan kolumnista danas više ne može da napiše tekst, a da bar jednu novu reč ne smisli za potrebe svoga teksta. Kao da je to strašno važno i kao da mu je propao tekst ako bar jednu novu reč na licu mesta ne osmisli. I tako nastaju mnoge nove reči. Među tim novim rečima ima i nekih koji su zanimljive. Recimo, htela bih da krenem pažnju i na to da su kolumnisti su ponekad i pisci. I to takođe treba imati u vidu. I neki od njihovih interesantnih leksičkih izuma takođe se mogu naći u jeziku medija. I onda se postavlja pitanje šta raditi sa tim rečima. Nasluta, kaže jedan takav književnik u stvari, ali istovremeno i kolumnista. Od glagola slutiti, on je osmislio imenica nasluta. Istiničar, alapačarenje, rijalitaš, odvratluk, kafaštreberuša, frazekanja, ljudetina, divnost, podržavač, svađač i tako dalje. Primećujem takođe da se povećava broj imenica nastalih nultim sufiksom, iskliz, zabuš, hvat, gunđ, kao jedan gunđ od glagola guđati, šljašt od glagola šljaštiti i tako dalje. Dakle, ne služe sve baš reči, nemaju sve te reči baš pejorativnu uvek ulogu, ali su potpuno okazionalne. Dakle, imaju jednu potvrdu ili ako ih ima više,
onda imaju potvrdu kod istog kolumniste, osebičiti se, upljačkati umesto opljačkati, cik-cakovati, iskičmiti se, razmagičiti se, rasfilozofirati, obukvaliti, ne znam, milobulazniti, uparamparčati i tako dalje. Dakle, ima i zanimljive leksike, ali se postavlja pitanje šta sa njom. Evo da vidimo malo i prideva od tih interesantnih. Hitičan, snolik, obukvaljen, odustajački, isti kao komparativ od isti, sorošast, kremljast, najzliji, očudovišten i tako dalje, i tako dalje. Blatantan. I sad se postavlja pitanje šta sa ovakvom leksikom, jer to je ono na što ćemo mi naići u jeziku medija. Dalje, sve više deminutiva koji nemaju više ulogu umanjivanja, nego pogledajte, preziruckati, nikak njikav, rutinica, izvinjence, parkče, gadnjikav, građančić, oni imaju neku ulogu dosta ironičnu, pre svega sarkastičnu. I tih sarkastičnih deminutiva ima mnogo. Treba li ih unositi u rečnik ili ne, jer je to sad postala jezička moda. Dalje, jedna moja studentkinja, Tamara Knežević, pratila je jedan televizijski format i pogledajte reči, pošto su i to naravno mediji, pogledajte reči do kojih je ona došla u toj televizijskoj emisiji. Antivakcinacija, antivakcinisan, zatim pinkav, pokretnina, prosenjačen, neko ko ima veze sa senjakom kao delom Beograda, fikusirati se i tako dalje, i tako dalje. Vidite i sami tu leksiku. Dakle, to je neverovatno koliko ima novih reči u ovom trenutku. Dakle, nema dana da nešto novo ne zabeležim u taj svoj fond novih reči, ali to su ovakve reči. I postavlja se pitanje šta s njima. Htela bih da vam skrenem pažnju još na jednu pojavu, a to je nešto što je takođe doneo savremeni svet u kojem živimo, a to je da u vreme pandemije mnogi od nas su počeli da kupuju odeću, i ne samo odeću, nego i razne druge proizvode, elektronskim putem. I ta elektronska prodaja koja je počela da se razvija i koja je do dana danas se sve više i više razvija, ona je karakteristična po tome što je onima koji prodaju različite proizvode veoma stalo do toga da na što precizniji način opišu svoj proizvod. A da bi opisali taj svoj proizvod, veoma je važna i boja. I evo pogledajte šta se pojavilo, ja čak sam jedan rad o tome napisala, o novim nazivima za nijanse boja, do kojih sam došla čitajući elektronski katalog Zare. Svi znate da se Zara bavi proizvodnjom i prodajom garderobe. I pogledajte samo nazive za nove nijanse boja. Recimo prema biljkama. Boja zelene jabuke, boja plavog patlidžana, limun žuta, zelena limeta, svetlo zelena nana, fuksija, recimo biljka za koju niko nikad kod nas nije čuo, tamarilo, ne znam uopšte šta je to, breskva, mandarina, šljiva, kupina, duvan, lavanda, pistać, kari, vanila, slama, indigo, zatim prema životinjama, tupe siva, morala sam da vidim o čemu se radi, to je neka vrsta krtice, zelena patka, boja svetle kamilje dlake, nerc, svetli nerc, mišje siva, loso, slonovača, ostriga bela, leopard, to je i dezeni boja, zatim po pićima, recimo rakija, za koju svi znamo da može biti i providna i žuta i tako dalje, haljina boja rakije, to stoji, marsala, boja šampanjca, svetli viski, vino, burgundac, dakle vi treba da budete u stvari u toj želji da se te nijanse boja preciziraju, vi treba da budete stručnjaci za vino da biste znali o kakvoj se tu u stvari nijansi radi. Onda raznorazni čovekovi proizvodi, čokolada, boja žvakaće gume. Oni u stvari misle na pink, a žvakaća guma je bela. Uglavnom danas žvakaće gume koje kupujemo. Zatim krema, šta je to?
koja je to boja, karamela, maslac, cigla, senf, terakota i tako dalje. Meni je bilo zanimljivo da proverim kod svojih studenata, za koje znam da sigurno mnogo više nego što moja generacija kupuje preko elektronskih kataloga, da li su oni, kupujući preko elektronskih kataloga, počeli da usvajaju ovu leksiku. Jer ovo su bukvalni prevodi sa engleskog jezika. Znači, to kao nije uticaj engleskog jezika, ali u stvari to je apsolutno uticaj engleskog jezika. Ispostavilo se, međutim, da ovaj sloj leksike za nijanse boja je ostao potpuno netaknut. Dakle, apsolutno ništa od ovoga se ne prihvata u jeziku mladih još uvek. Dalje, posle mi je ovo, pošto mi je bilo interesantno ovo sa bojama, onda sam malo analizirala elektronski katalog za prodaju parfema, da vidim malo nove nazive za mirise i ukuse. I pogledajte na koji način se piše o mirisima. Dakle, tu nisu sada više nove reči, nego postojeće reči dobijaju nova značenja, jer su sada za mirise, za opis mirisa, počele da se koriste reči koje se nikada nisu koristile za opise mirisa. Opet iz želje trgovaca da namame kupca, to je naša današnjica, da namame kupca da kupe nešto od toga. Recimo, glavne gornje note, danas se govori o tim gornjim, srednjim notama, donjim notama, baznim notama, topao obuzimajući miris, prefinjeni tonovi, sladak jak miris, drvenaste note, ležeran, blistav i radostan miris. Zamislite taj blistav miris, radostan miris, romantičan, mekan miris, nežne note, citrusne note, snažna baza zaslađena vanilom. Znači, mi o mirisu govorimo, ali je taj miris zaslađen vanilom. Luksuzni, sanjivi miris. Znači, postoji čak i to, nekakav luksuzni. Senzualne note, zatim miris vrelog leta, sočne i vlažne note, senzualne note jasmina, slatki i aromatični miris, očaravajući miris renesansne prirode i tako dalje. Dugotrajan i zavodljiv miris, eterični i oplemenjujući miris, umirujući miris, šumske note i tako dalje. Pogledajte kako se ukusi danas. Ovo je inače neki elektronski katalog za prodaju viskija. Evo kako se opisuje danas ukus. Znači, sve su reči koje su nama dobro poznate, ali dobijaju nova značenja, za koje se opet postavlja pitanje šta sa njima. Pun, slatkast ukus, sa tonovima meda, slada i ječma, začinska nota paprike i ruma, aroma hrasta, slatka kremasta aroma putera, pa ste viski sa ukusom putera, nežna i suptilna citrusna nota, pun, gladak i slatkast ukus, znači ukus koji je gladak, nota dima, suv i lepo izbalansiran ukus, odvažan, začinjen ukus, smeli ukus raži, oštar i prodoran ukus, složen ukus, dug ukus, svilenkast ukus, čvrst i pikantan ukus, raskošna voćna aroma kruške, nežni tonovi šerija i tako dalje. Opet sam ja ovo dala svojim studentima, dala sam prideve i pitala sam ih šta oni misle, šta se zapravo reklamira. Da li neki miris, da li neki ukus, da li nešto što se može dodirnuti ili šta se reklamira tim pridevima. I naravno da oni apsolutno nisu mogli da pretpostave o čemu se tu radi razgovor. Te njihovi odgovori su bili apsolutno raznorodni, iz čega se videlo kako stoje stvari u stvari sa leksikom današnjice. Na jednoj strani videli smo nove reči, na drugoj strani videli smo nova značenja koja se pojavljuju zbog toga što živimo u vremenu ovakvom kakvo jeste. I zaista zapažamo, posmatrajući jezik društvenih mreža, jezik reklama, jezik medija, primećujemo na koji način današnjica pronalazi svoj odraz u ovoj leksici. I sad, kakav je odnos govornika srpskog jezika prema onome što vidi? Ja ću vam samo predložiti za čitanje i ilustrovati jedan rečnik koleginice Gordane Đerić, koja je 2019. godine objavila rečnik suvišnih reči. Naime, ona je postavila pitanje nekim intelektualcima, dakle, intelektualce je anketirala,
i pitala ih je šta je za vas suvišna reč u srpskom jeziku. Nije želela namerno da objašnjava šta ona podrazumeva pod tim suvišna reč, nego da oni sami odrede šta im je suvišno i da obrazlože zašto je neka reč za njih suvišna. I sad, to je prvo jako zanimljivo pratiti kriterijume koje su ljudi koji su odgovarali na njena pitanja, šta je za njih suvišno i zašto je suvišno. Ali evo, ja ću vam samo ukratko pokazati taj odnos prema novim rečima u, dakle, našim intelektualnim krugovima. Bruka, kaže jedan od intelektualaca koji je učestvovao u ovoj anketi, Gordane Đerić, reč za najveću sramotu u vremenu u kome se niko ničega ne stidi postala je reč koja u jeziku estradnih ličnosti znači nešto najbolje, izuzetno dobro. U uobičajenom značenju ona nema više nikakvog smisla, jer danas nije sramota brukati se. To je cool. Ili druga reč, brutalno iskreno. Brutalno iskrena članica žirija, brutalno iskreno pismo i tako dalje. I, dakle, komentar je iritirajuća fraza kojom se nadomešta odsustvo uverljivosti u medijima i privlače čitaoci i tako dalje. Dakle, odnos prema tim novim rečima je vrlo negativan. Gap, neko je izabrao to. I čak zapravo dvoje u toj anketi su izabrali gap. Jedan je rekao, jer me nervira taj izraz, naročito kada ga upotrebljavaju političari i analitičari. A drugi odgovor nekoga koji je izabrao gap bio je ovaj. Šta je sa rečima jaz, rascep, razlika, procep, propust, pukotina, zjap, prekid, praznina, rupa? Dakle, smeta mu što se upotrebljava neka reč koja nije domaćeg porekla. Generalno je nekome zasmetalo. Zato što je ova reč prečesta uzrečica, poštapalica, koriste je svi političari, novinari, reality likovi, analitičari i tako dalje. E sad, dakle, videli smo u nekoj maloj meri, onoliko koliko je bilo moguće, kako izgleda leksika u srpskim medijima. Kako izgledaju nove reči. Videli smo i nova značenja. Sigurno nije sve baš uvek ovako. Ali verujte mi da je ovo nekakav prosek, ovo što ste sada videli. I onda se zaista postavlja pitanje čemu treba dati prednost. A sada još nešto hoću da vam predstavim, da vidite u kakvom smo mi nebranom grožđu. Dakle, zahvaljujući Branku Milosavljeviću, našem programeru, donedavno je bilo 100 nekih romana u našem korpusu, tako da kažemo, obrađeno. Sada imamo, čini mi se, još 150 na tih 100. Ali u momentu dok smo imali samo 100 romana i mogli smo, naučio me ovaj programer, naš Branko Milosavljević, da se krećem po tom našem korpusu, ja sam htela da proverim koje su to reči na slovo G, eto, uzela sam slučajno slovo G, koje nisu obrađene u jednotomnom rečniku srpskog jezika, a koje mi imamo u tih 100 romana. Dakle, 100 romana nije još uvek ništa, ja sam toga svesna. Mi treba da unesemo sve, jer sada polako se, tako da kažem, goji taj naš korpus, sve više reči u njemu i sve ćemo lakše, i uskoro ćemo dobiti tu konačnu verziju da kada upišemo neku reč da ćemo dobiti sve potvrde. Za sada nije tako, ali u momentu, dakle, dok je bilo 100 romana, pogledajte koliko smo malo toga iz reči, iz jezika književnosti dobili. Evo da vidite, na slovo G. Dakle, reči koje po frekvenciji mogu da se unesu, jer sam ja onda proveravala koliko su te reči frekventne i u elektronskim korpusima, a nisu obrađene u jednotomniku, i pogledajte koje su to reči. Gazdaričin, zato što je bio neki dogovor da ne unosimo prisvojne prideve. Galeristkinja. Znači, uticaj, čak i na književnost, uticaj rodno osetljivog jezika. Gang, gilja, gipsati, glancati, globalizam, koga nema u jednotomnom rečniku, globalizacija, globalistički, onda opet malo prisvojnih prideva. I to je sve. I šta onda ispada? Da je leksika
savremenog srpskog jezika u najvećoj meri ono što čitamo u medijima. A ono što čitamo u medijima je katastrofalno. Zato, ja mislim da ovo neće biti ovako, naravno, ovo će se sve promeniti, ovo je bila samo neka proba, tek smo počeli, ali ovo bilo, moram da kažem, prilično zabrinjavajuće kada smo se susreli sa ovim. Šta donosi današnjica u stvari? Koliko ekspresivnih reči sa značenjima kojim ne bismo smeli da se, tako da kažemo, pohvalimo. Šta je zaključak zapravo? Prvo, da zadatak lingvista ne sme biti samo opis jezika kako se to obično kaže. Dakle, mi lingvisti smo u ovom trenutku podeljeni na one koji smatraju da jezik treba samo opisivati, da mi ne treba da utičemo na jezik ni na jedan način, da ga treba pustiti da se on samostalno razvija, jer najbolje sam jezik i oni koji se jezikom koriste znaju šta će sa jezikom. Ako mi pustimo jezik da se samostalno razvija, ako ne utičemo na to kakvu će leksiku upotrebljavati govornici srpskog jezika, posebno ovoj instituciji, Matici Srpskoj, onda ćemo dobiti veoma lošu situaciju. I mislim da mi na to nikako ne smemo tako nešto dopustiti. Dakle, mislim da nisu u pravu oni koji kažu da jeziku treba dozvoliti da se spontano razvija. Naravno, ne treba preterivati ni onu drugu stranu i ne treba ići preterano na tu drugu stranu i ponašati se tako da sve moramo da propisujemo i da određujemo kojim će putem jezik ići. Ali treba imati neki elastičan odnos prema onome što se dešava u vezi sa razvojem srpskog jezika, pa i u vezi sa leksikom, za koji se obično kaže da je ne treba normirati i da je nemoguće normirati leksiku. Ipak je moguće. I mislim da rečnici, kao što se dugo verovalo da i govorilo kako šestotomni rečnik Matice Srpske, da on predstavlja normativni rečnik. Meni je profesorka Darinka Gortan-Premk tako predavala o šestotomnom rečniku Matice Srpske, da je to normativni rečnik, da ako nešto, pošto je to rečnik književnog jezika, da ako nešto pronađemo u tom rečniku, da je to reč koja se preporučuje u srpskom književnom jeziku. Prema tome, naš zadatak će ipak biti da i tekako povedemo računa o svakoj reči koja će biti unesena u rečnik. I da, jedan od načina koji ćemo mi svakako uzimati u obzir, bit će frekvencija. Mi ćemo posmatrati koliko je neka reč frekventna u korpusu. Nećemo one reči koje nisu frekventne, koje imaju jednu potvrdu, unositi u rečnik. Ali ni sama frekvencija neće biti dovoljan motiv da neka reč tek tako može da uđe u rečnik. Vodit ćemo računa i imamo, dakle, ideju o tome i dogovor o tome da zaista rečnik Matice Srpske bude jedan rečnik koji će određivati neku trasu kojom treba da se razvija leksika srpskog jezika. Eto, toliko. Hvala na pažnji. Hvala profesorki Rajni Dragićević na ovoj veoma zanimljivom predavanju. A pozivamo vas sve da nastavimo razgovor u salonima Matice Srpske. Hvala.